Jeste, a pazi, jako stavi ovdje, jako gledam se radiš ti. Jesi vidio reče? Stavi bi gledam se radiš, treba mi more. To su najbolj tehnike. Da, evo što se... Postao neki krage, majke. Znaš koji su uprili sve? Uprili sve. Stavili džepove. Ajde, ajde. Što bi se montirali u gradu? Nema niko ko se radi. A da nemamo da bi puštati, znači imamo ništa ni sada. Evo, vi sad sam gotov. Čekaj, dođi prošlo, neće nikad doći. Ako je postojiš. Svaku gradu 300 terapije kod mogu godišnje. Može. Ne, to može. Čekaj, to je to. Terapije. Dobro, 35. Puta, 4 puta na jednu. Dobro. 4 puta 35. 120. Ko se sve? Puta 40. Puta 12. 40, to je 1,6. Onda? Puta 20 godina. Puta 20 godina. Stari. Dure ćeš opet. To su ti najveće promocije. Što je proveće? A najveće promocije. Vidite cijene grupe imaju. Možda sami bolesti. Pa koda pa. Koda reklamiraš mesec proizvod do teke nema mislim. Možda vola ne vidi da kupe. A, jeste se. Kupi da naše pjovarke ne vidi. Ja sam ne smijem smiš. A dobro, ja sam dobro rekao. Danas će vam ti da čuva. Dobro. Okej, hvala su brigedio, hvala. Dođemo se. Radili smo ono jako lepi hirvinari. U suštini, on je uslovno rečeno najlakši, ne kažu ruku, nego ono. Ima naravno drugi. Kad mu daš ruku, okreneš ovdje, ima naravno treći, ali tijok, kad ruku iđe ispod, i česati glavu odavde. Postoji 6. Nećemo reći. Ne damo ruku. Ispod. Sorry. Govera saji i sve ostalo. Ajde. I su mi maseni i ostale stvari. Znači, da me pripati. Dobro. Znači, to povuče su razliku. Naravno, može preći. Jedan. Noge, hvala. Da vidiš preko telefona. Sorry. Neću raditi. Prište po jedan. Ajde, prište. One. Free person. Go to... Second group. Ajmo, kako sad ću? Ne, ajmo, vučeš. Vidi, gledaj. Hvataš? Drži ruku, hvataš drugu i gledaj. Sad dalje, ovu ruku kao kuka, povuži ga ka sebi, malo se stvoriš, hvataš. Može? Malo se stvori, dajmo vremena da prođe. Ajmo, ovo da te ajmo, 4. Izvolite. Da. A ti, Kosta,
Slušaj, sve što je ovo fali. Ne znaš. A što nisi pa? Pokažimo ti. Ako daš. Ajde. Ono što pa bude. Ja. Da. Još se pokušati. Još bacim. A ti pokušati. Opa. Da. Okreneš. Kao nije. Ovo je pa bilo nešto. Ovo je bilo nešto. Bati ga tu. A samo ne ide tu drugu. Vidi, znači date, ovu ruku, drugu koju patiš. Tu ti ne da, nego ovu ruku. Ajde. Ajde, ajde. Probaj ovo. Backhand opposite side. Znači, rade. To je drugo. Znači, ne to. Znači, rade. Uzmiš. Sama se podvuče. Donese serija tako. Ovo je dobro isto. Odmek. Yes. Ako znaš ko to mora, silom, brati, najbolje sad u sobu da nema. Ne bi si radio valjda, to je dobro, ono još ne vas. Da, ovo radio treba a ovako radio kako treba se kraj zezno. Da, bacite toplo, bravo. Što to radio? Ajde. Idemo izdati, tako izdati. Ajde sad. Drugo. Ne, ne igrati. Pa ne vidim, evo ovdje. Znate, povuče se, ovdje šupu u sve vina. A gledaj ovu ruku, teći na gini. Odavde. Ovu ruku. Otvoriš ga i imaš goma. Znači, ovo je jedno, tako. A ovo je kada otvoriš, imaš ga. Ovo nije. Hey, thank you. Ajde ovo. Se moje. Ovo je egzotičan način. Lakši način uvek. Ovo je lakši. Znači odavde, uvedeš ga i izmaš. To je cirkulent. A ovo, odavde, ruku ovdje. Ovo skoro nije tenčina, ovo je više sudjotišta. Sjedi tenčina, sudjotišta. Još jedan. Jedan, drugi, kao cek. Hvala. Jedna grupa. To je ovako, polako, nemoj se smiriti. Radite dosta. Radite odlokova. Poći radite zajedno, nego mnogo li se. Ne sam streću nas. Ako budemo grupe, da li će uzgledati. Malo da se... No. Ajmo.
vidi ovako. Ajde, znači ovako. Ok, ide ovako. Ja ću sad da pođim. Trebaš ovako spustiti. I ti trebaš da paniš. Želiš? Ne znam ništa. Znači, kosta ide oko mene. Ma, rep. Sada da vodiš i Odavde. ovdje Ruku i napad direktno. Ne daš ruku, sam rekao, ne ruku ne daš. Ne svi život, i sam to je tu. Neko da si drugu ruku upićeš. Drugo za mene. Ne zašto, neko vas kod je osam rotacije tu, a nije tu. I padaš metar više. Foreka padaš da padaš tu. Što niže. Ako ti osam rotacije bude ovde, ne preći na 2 metra. Znači, služi još proljeći, nije problem. Znači, ne stuka, znači, da li će ovaj kebi, suštini, jer ovo kebi došla kada padaš kao maju kebi. Znači, da li popada? Znači, samo malo se opreš brže, ali to je to. A sad kepiš toliko, pa druge to. Samo da... Okej, silo. Aj nešto slično. Što mi? Slično ovo, tako. Čekaj, kako Gorane? Znači, lakati na gore. Povedem ga. Ne može da se uradi ovako. Vište da se pljasa. Znači, ubaci svoj lakat ispod. Slično kao što je udekime nage, ali je ovako. Ovdje ćeš da... Nice. Ista tehnika. Ajde, probaj. Ovako još malo pa ćemo se da se pojeti. Još ovako. To je zapravo ovo što radili. Samo šoba, da. Znači, budeš skroz uz njega. Podvuče se kod rame. Nađi rođak. Kod je se čuje. Ovako, vidi. Ovo je naputo šomer. Vidi. Što mi je izbor? I sve ga vratim da pade. Aha, okej. Pa ja sam i znao da neko je oko, ali još ću uvijek uradi neko. Ajde, jako liči na ono, kad ga baciš, telufel. Ako je... Nema efekta. Traži...
Nie, ty. Dobra. Weź go. To jest fajne. Dok ste živi, okej. Dobre, dok ima živi. Hoćete nešto slično? To što nešto radim... To ne postoji. Ne znam, pas, da. Slično. Hoćete, slično. Skip. Danas je dan za čudesne tehnike. Miracle Day. Ajmo. Ovo nema za polaganje, naravno. Znači, odavde uđeš. Znači, uđeš ti u stavu. Odavde. Gurneš ovu. Gurneš ruku. Gdje ga okreneš. Wow. Znači, kao za... Vidim mi nago stavu. Vidim nago. Nije kao za... Kako ne gledaš? Tu. Hoćete ovako, ćete se spojiti? Ne. Ovako. Izvolite. Sorry. Još malo. Slično. Nema hvata, nema tehnika. Znači, nema... Ovo je naravno... Kopirano. Bližio se znači. Ne ide na to. Opet su se iza njega. Još skip. Odvoj hlavu od obrte. Kad teško da padneš iz okružu. Teško je uraditi izgled. Pusti ne možeš. Mogu ja? Čovjek ovo. Napadaš na skip. Skip ovo. Ajde bre, radi skip, nema svađe. Hoćemo da ovdje, gledaj. Sad, gurnemo ovdje. Ovu ruku prihvatim, okrenem ga i ovo padne. Ajde, da skip. Šuna malo drače, napadali skip. Sad, ovdje ga gurnem, ovu ruku ga okrenem i uvijek ideš faku kao balerina. Ovo radili mi na ovo. Još. Drugu ruku, drugu. Pa, imaš 50% šanse da pogodiš, na dve ruke. Drugu. Ovo je, da piše, yes!
Ništa ne više. Koji pomaže svi? Vidi malo okej. Da vas podsjetim, postoji na sličan način. Jako je neobično da igram anatomski. Kad uđeš tu, prihvatiš rever. Odavde ideš ruku u krug i dođeš. A, ja. Wow. To je korilu. To su stari škola, korilu. Dobro se, da. Polako. Znači, još jednom. Odavde prihvatiš rever. Ovu ruku u velikom krugu okreneš. I vratiš je tu. I sad ga daviš zapravo ovako, da vidiš. Daviš ga tako što ova ruka gura glavu, a ovo ide dole. Radite skroz polako, da mi se zadanje, ali čisto zatvorno. Može ruku. Znači, uzmatiš rever, ova ruka krene tu. Ide u krug. I tako kreće. Ovo je Aikido pre Drugog svjetskog rata. To je ono, Dayton Rib. Ko bi danas to već? Možemo da proberemo 20 treninga, aj sad trening dalje. Pa tu uvati neki, pa te treninga budalo. Ustadi. Znači, skroz do gara. Još jednom. Uđeš tu, uvatiš rever. Ova ruka. U širokom ruku napravi krug. I vrati se. Može ga... Ajde, izvolite. Nećemo dugo, par puta. Kako se zove? Nikad. Pa, sve tehnike koje nema ime su stara škola. Što bi se rekli koriju. Dobro. Sebe sam udario. Ne baš je Go tu, pa iza. Ovo samo stoji. Ruku okrene i zapravo napravi ovo. Ruka ništa ne radi. Ova je. Zgureš glavu kod kivora. Ova ne vuče. Nije prijedno. To sada druga biti da li Aikido funkcioniš. Da, krug. Kako je Bože to? Živi. Okej, dok je živi. Ali se radi, sorry. Još Aleksej. Radi još. Aleksej nije radi. Sorry. Rastavi, Aleksej nije radi. Osim ga. Ova radi se. A da se pošto radiš? Yes. Znaš ko te radi? Znaš ko te radi? Drog se ide dame vode. I tako čigo me blokirao od tamo. Ne ti liči. Čim je odrato, znaš tako je.
Što želi da pokažem u kosti kako se radi. Ipak neki da pamet. Ne, tako da. Ne možeš odmah da gledaš, možeš ovako okej. Postoji lakši način. Lakši. Mnogo puta smo radili ovo. Idem nage. Idem nage. Ali počinje sa ovim i staviš lakat ispod ramena. Ova ruka je izvorno bila to. Daš ruku ovako. Ovako. Tu. Naravno, ne razpravljamo, radimo ga kao najobičniji. Idem nage. Ovdje direktan. Ovdje si blizu. Mogu si da ga napadeš. A te vidi? Ili da ga... Osmorak. Izvoli, ajde. Bez zatirnje, naravno. ne u slabini. A da, pa. Ajde. Pogotovo s delikom. Ovo je... Kažete lako uradi onda. Ovo smo radili, jesmo. Sve smo radili. Šok ti ne. Idi mi nađeš. To postoje dvoj. Pa ne mora da se daje. Da, ne mora, što, vjerujem nam. A zapravo je jako efikasno daje. Znači, sklonio se... A sklonio se ruku koja ti smeta. Da, a ovdje se tamo... Tamo se nabrati, ha? Znači, kuzec. To su da dugo piti da li efikasno. Skloni ruke, ne nije. Ne, ovo se da ne daj se čuje. Kako bi dada to? Za neko 5 sekundi sam bih trebao da se... Da li ga je? Ula kada me da vrati, ali ga je kako ne zvoči. Pa pustiš ga malo, A da, vadi se da se odvige. ako ne... Znaš ono, Trebala sam. znaš ono Boško kada je kako u židu radio? Ono za... Aha, ovo kaže, kako me vrati, ja dađe. Ona kaže, čekaj, zviru da kada počne pet u teku će prošli. More rekao mi radio, rekao tačno. Saša, on znaš da se svoj idu kaže da lako ne radi. Šta da? A mislio sam da je lako. Ovo si ne vidi lako, drži. Nemojte da misliš. Držu ovako, ovo ruka preko i padiš ruka tada. Padiš pa neko. Ajmo, mi se, Mihalo, radili smo u Irminagi. Opet ovako. Ovo gdje smo mnogo kao budo, klanjaš. Znači, vidi, damo ruku ovako. Samo uradimo ovako. Ne, ovo je odno... Izbjević, vidiš? Daj, Ajde, došli. Odmole se trening u čudne stvari, nije bilo ideje. Nego smo počeli jedno, drugo, pa treće, nisam planirao da radimo ovo. I iza. Aha. U celom Aikido kursu ostalo je svega 5-6 tehnika koje podsjećaju na to što je nekad bilo. I te tehnike nema ime generalno. To je priča o Koriju s Hardstilu. To je nešto što je bilo pre da je bilo. Ova tehnika, ova sa davanjem, to je radio John Stuart, ali Chido Sensei. A Chido Sensei je čovjek stari stil. Boli Aikido. I ovo ima ovo koji isto nema ima koje često radi. Kad je ruku u krug, pa dođeš dobro, tako sam. A to mi zovemo kopiranga nije kopiranga. Ista je priča, da staviš rame ispod, da prihvatiš ruku i da si došao dobro. Sviđa neću. Ali to je svega 5-6 nekih stvari koje postoje. Zašto da radim? Pa ti prijatelj, ostaneš
ušinut, zaglavljen i slično. Što ne bi trebalo da bude ideja. Reći nešto ovako. Može da bude i ovo, a može da bude naravno i ovo, što pravi super. A može da bude naravno i ovo, a može da bude i sve se zove velika voćna salata pokirana. Prvi? Papaja, kiwi, ananas, verica i to. Možeš još jednom prvi? Ko što voli? Onaj prvi, molim. Još jednom. Papaju. Ili, ako si dao kontrol, ako si dao kontrol, onda imaš irvi tenkar. Irvi tenkar kao veće škrtenje, znači dobiti to. Gdje bi uče? Gdje se prvo zabijao? Gdje se priđite? Tu. Mihajlo, bežu ovamo. Ko njih, vas dvojca tamo? Tu, vas dvojca tamo. Tako, evo. Da. Ajde. Ne može mi samo troje. Ajde, posle, kada završi tu. Ajde. Ajde, to ideš u polu, ajde. Neće niš, pa ide Petar, poslije rekao troje, napade. Ajde. Ideš kao tamo. Jako kavi. Jako kavi, sad ću gledati. Gledao sam klik. Ajde, kako prigre. Ajde. Da. Jako kavi, trp. Čekaj čovjek. Jako kavi, hvala. Dobro je, bravo. Odlično. Jačak, ista ruka. Jako, desam. Kole, kad si vidio kata, to li me ruči? Nisam to pokazao nikad. A to nije kata, nego ti si napravio, aj kad mi me ruči. Kako te to ne vidio? Nisam napravio kata. Ajde, vidi. Hvala. Kako je to vidio? Dobro, se vidi da nema smisla. Ima smisla, dobro. To je, mi tu što je se vidi. Pa plašam u glavu. Ajde, pa to, krećite mi kao, ajde. Ajde još malo, lečuge. To, jes. Da, nikako. Evo, čak ti ne jako. Da, mi ga, aj kako da. Kata ti to ne Ajmo, trk. Ajde, kole. Ajde, ajde. Jako. A ne, ne mogu na ovu ruku. Možeš, ajde. Ajde. Preko glave. Kreći se. Logično, ne znam. Mislim, stvarno pominjeno, ima samo delo. Kreći se mi. Ajde, ovo je. Poezija, ajde. Ne ajde gluposti, ajde. Radiš mi, ajde. Tenkar. Tenkar, to je ušlo tenkar. Ali ispustiš se. Malo slušaj, koncentriš se, ajde. Završiš se, ajde. Joj, To je... Idemo. Znači, nema ko pojde, pušte meter i gleda sa strane kada je roda ne pojde. Ovo je bitno oko mene. Važi. I krava kad pasi i gleda sa strane ne vuku. Beži od mene. I ovo je dječka. I vidio kako žure mame, je vidio što grade. Možete kaj. Ko žuri brzo? Pa ti sad dođe ne vidio. Sada. Tako je, bravo. Moraš tenkati. Ajde, dođe ne. Tenka. Ajde, ko? Ne to, pogrešku pogrešku. Ne, Brzanje pogrešku, brzanje pogrešku. Ajde, Tenkar. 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 Ajde, nazad. To nije tenkar, šta je tenkar? Ajde. Tenkar! To nije tenkar. Ajde. Dobro jutro, kola. Beži ispod. I ne ljuti se na sebi i na druge, radiš. Ajde. Radiš, ne ljuti se ne.
lijepo, ajde. Ajde. Mnogo sjelo ti. Idemo, to. Bravo. Ko žena. Bravo. Bravo. Radi čovjek. Bravo. Neka, to čera, bravo, ajde. Radi. Samo spusti stav na kraju. Ajde. Muži malo to. Ajde. Ajde, ajde. Idem ja do WC-a. Ti vjerim. Tako je. Tako je. Pazi ga. No, spusti stav. To ti je radi. Ajmo, Može i taj. Direktiv. Ajde. Uđeš. Spusti se. Da liječi na nešto. Neći ga uvijek. Šta ti kada? Znači da. Sporije se vidi. Ajde. Kako? Ajde, padeš. Ajde, uskoraš. Druga ruka, to je. Druga ruka. Ima li Ajde, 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 razmišljaj. Ustani, vrati. Ustani, vrati, jako. Od početka. Jako. A nije jako kamen, ovaj. Ajde sad, ovo. Ajde. Odlično. Kako to padaš, ko... Kod baba ne. Ajde, pa napred bilo. Ajde, Ajde.